idem da se nađem sa Nikolom koji je bio zagrijan da kupi Zontes 350e, ali danas će da ima test vožnju sa Honda Forzom 350 i ajmo da vidimo koji će na kraju da izabere. I dragi poštovaoci kanala, dobrodošli. Sa nama je Nikola iz Beograda koji je bio zagrejan da kupi Zontesa 350e. Nešto se tu desilo pa je odlučio da proba Hondu. Nikola, pre svega hvala što si odvojio vreme da po ovom hladnijem vremenu budeš gost kanala. Jeste hladnije vreme, ali sasvim fino za nas lude skuteraše koji vozimo po svakom vremenu. Pa što jes. Skuter je tako prevozno sredstvo. Nikola, kako si došao na ideju prvo da kupiš 350e, nešto se tu desilo. Šta se desilo? Desio si se ti. Ja sam već probao 350e i bio blizu kupovine, međutim naletim na tvoj kanal. Ja sad očekujem hvalospeve, ne znam kakve, ovaj problem, onaj problem, rekao, aj joj majko. I tad si mi uvukao crv sumnje i krenuo sam da razmišljam šta da radim, da li ne. I onda sam odložio Forcu, odložio sam E350 za onako negde u pozadini mozga, ali onda sam krenuo bacio sam se u potragu ipak za nekim novim skuterom. Tako da došao sam na ideju da probam kako se zove Hondu. Imao sam X-Max, ali prodao sam ga, tu se svašta nešto izdešavalo, motor je super, ali sad je to neka druga priča, uglavnom rekao ajde da probam nešto drugo i odlučio sam se za Forcu. I dok nisam seo, mislio sam da je to, povoljni kreditni uslovi i sve, ali kako sam seo, posle 10 sekundi kreće, šta je ovo? Zašto? Zato što mi je motor dosta mi je mali, dosta mi je neočekivano mali. Zato što kad sam gledao reviewove na nekim drugim kanalima, to je bilo kao, pa, otprilike kao X-Max, ako se dvoumite pa obično ima, znaš i sam, brdo tih kanala koji porede ta dva modela. Ja sam mislio da su to neke razlike u nijansama. Međutim, kad sam seo, nema prostora za noge, nema ništa, ja sam 190 visok, meni vizir dođe tačno ispod glave u svojoj povišenoj poziciji i već sam video posle 10 sekundi da nije to. Ali rekao, ajde ga probam, već kad sam uzeo da testiram vozilo, imam sad svojih pola sata, ajde da probamo, da se ja malo kao igram sa njim. Ja mislim da je onaj skuter bratu do 175 cm ljudima idealan. Znači, 175, ja mislim, da imaš prostor i za noge i za sve. Ono što me oduševilo jeste u odnosu na X-Max da je taj prednji deo dosta onako teži. To se dosta osjeća na autoputu. Dakle, korman uopšte ne podrhtava, ima tu težinu da sam iznese, da iznese te sve vibracije, vetar, koje vetar prouzrokuje. Tako da, u tom smislu je fenomenalan. Užasno je starta, ne znam da li si probao nekad električni skuter, ja sam imao tu sreću. Nisam, nažalost. Ali ima jako obrtni moment ta Forza, namotava, je li tako? Da, to sam teo da kažem, znači skoro da se ponaša kao to električno vozilo. Sa električnim vozilima kako daš gas u toj sekundi kreće, znači treba ti da se navikneš na taj moment, Forza mi je jako blizu tome, znaš, i onda kao, wow. Ali eto, to je to neko iskustvo, znaš, oduševljen sam onim ogledalima, ja mislim da je to najgenijalniji način kako ti rešiš pomeranje ogledala, sve da fiksiraš ovaj deo, da se ono unutra lepo podesi, kako ti odgovara, štiti se od bilo kakvih udara vetra, mislim da nema teorije da ti se to ogledalo pomeri, da je to Forza savršeno rešila, to posle sin kopira, je li tako? Pa ne znam ko je kopirao koga, ali jeste, upravo si, tačno. To je nešto što mi je stvarno onako, to si ti rekao, bacio sa poli na tvoj review, onako šmekerski, jeste. Mislim, ne bi se iz tog razloga odlučio za skuter, ali baš upada u oči. Tako da, eto, to je ono što bih ja sad, znaš. Da, mi smo zajedno se provozali, što će i kadrovi pokazati. Napravili smo taj jedan krug i kada se vožnja završila, ja sam morao da idem kući, a ti si nastavio dalje.
Ja sam nastavio dalje, probao sam i ADV 350, kad sam momku iz Delte rekao da mi ovaj skuter mali, on me oduševljeno dočekao, imam nešto veće za tebe. I ja sam odmah znao šta hoće i rekao, ajde, mislim, meni taj skuter onako, nije mi toliko bio zanimljivo, ali rekao, ajde da probam, možda zaista sve tu legne i što da ne iskoristim priliku kad mi se već nudi, jel? Da. Međutim, to je, mislim, meni je rekao taj dečko da je to više motor nego skuter, tako ima i oblik i kormana i sve i kako je pravljen. Očigledno motori nisu za mene, to mi je komentar, znaš. Mislim, još što je paradoks, na njemu nemaš dovoljno mesta za noge. Taj skuter je krupniji od Force dosta, a još manje mesta za noge ima. Rekao, ljudi, šta ste uradili? Evo ovaj moj, kako se zove, Mažesti, koliko mesta ima, Na zdravlje. duplo je manji skuter. Dakle, ako sam na Forci držao ovako noge, na ADV-u ovako. I samo malo imaš prostora da staviš stopalo, rekao, ljudi, šta ste radili? Pogotovo za vas koji imate duže noge, Bože moj. Pazi, pretpostavljam za one koji voze u tom spuštenom, koji spuštaju noge, jel, dole, njima to odgovara, međutim, ja volim taj crnogorski ispruženi moment, tako da... Ali dobro, to nije, generalno, koliko sam shvatio, ti kupuješ skuter po nekim kriterijumima ove Yamahe, pogotovo zato što tu imaš zaista dosta mesta za noge. Da. I tebi se to dopada na kraju dana. Jasno. Dobro, i na kraju vožnje sa ADV-om, šta se dešava? Kako utisak generalno malo lošiji od Force? Jeste. Utisak, ne motor, utisak. Jeste. Moj utisak je da mi je lošiji od Force, prosto primetio sam odmah neke stvari, potrošnja, stoji ti prosječna potrošnja 4.3, što je meni za skuter ipak onako više. Ja volim da gledam i tu stvar, ta potrošnja se nije pomerila, ja sam ga vozio jedno 50 km gradski, ništa, onako, to tu stoji zakucano i bilo mi je malo neobično, možda to nekome nije važno, samo nek se vrti, ali ja obraćam pažnju i na to, da. Prolazi dan, ti ideš na spavanje, pun utisaka. I rekao, hajde malo da vidim šta je po oglasima vezano za Zontes. Opet nazad na Zontes. Nazad na Zontes. I odem ja na oglase i vidim test vozilo Autoprometa. Njam. Test vozilo 4800 sa nekim tamo nabuđenim auspuhom, bez auspuha još jeftinije. I 4800, jeste. I zovem ja dečka iz Autoprometa, sutradan 8.01, oni rade od 8. On bunovan, javlja se, ja rekao, jel imate test vozilo? Kaže, imamo, nemate više. Kaže, šta nemamo? Rekao, nemate, uzimam. Znači, uzeo si Zontes. I pored onog crva koji sam ti ja ulio. Jeste. A tog crva si ispravio kad si objavio sledeći video koji je u stvari pokazao da je servis rešio sve te stvari. Da. Tako da, a ja se još uzdam da mi je ovaj novi model 350, ali ako i nije ni bitno, uglavnom po 1000 evra manjoj ceni ja dobijam praktično novo vozilo i za te pare mislim da ne može ništa bolje da se uzme, a pogotovo što sam se ja srodio sa tim Zontesom, koliko mi leži i koliko sam se osjećao lepo i sigurno na njemu, tako da to je to. E sad, tu sada gledaoci počinju polako da kalkulišu da sam ja Autoprometov špijun, da ja reklamiram njihova vozila i tako dalje. Ajmo sad ovako iskreno, u kojoj meri sam ja uticao na tvoju kupovinu, a jednostavno, evo, reci, da li sam uticao na tvoju kupovinu i na koji način sam ti pomogao, odnosno odmogao ako jesam? Uticao si time što imaš taj skuter koji ja hoću, onako ga gledam non-stop pored sebe. Dobro. Ali što se tiče nekih sugestija, nečega u smislu da me navodiš na neku svoju vodenicu, toga uopšte nije bilo. Kada sam ja rekao koje su mi stvari važne, ti si mi eventualno sugerisao da pogledam i neki Simov model, međutim, to je i trebalo da se desi, ali kada sam video ovaj oglas i kad se tu sve završilo, nije bilo po meni poente da dalje jurim nešto, jer za taj uloženi novac verujem da ne mogu da nađem ništa bolje. Tako da je tu ta priča stala, ali tvoj neki uticaj minimalan do nikakav, takav bi rekao, a i taj koji je minimalan mi je zaista sam doživeo da si hteo da mi pomogneš, a ne da mi nametneš bilo šta svoje. Za kraj, da li je ovaj kanal, koncept kanala, a pogotovo da kažem u poslednjih mesec dana, na neki način uticao na tebe kao na vozača i kao na neko ko vozi skuter i ko voli da vozi skuter?
Jeste svakako, zato što sam ja bio zaljubljenik isključivo u Japance, imao sam taj onako ograničeni sistem gledanja ili Japanac ili ništa, jel? I onda prvo sam se dosta informisao o ostalim modelima, krenuo sam i sam da istražujem više kad sam video kakve si sve recenzije objavljivao i nekako sam proširio sliku šta sve ima na tržištu u 2024. godini. Takođe si mi i razvio svest vezano za zaštitu na putu. Ja sam tu potpuno onako bio, kako da kažem, duduk i nije mi to nešto bilo važno. Mislio sam da imam ja sve u svojim rukama i onda prosto malo u razgovoru sa tobom, malo i gledanjem kanala sam shvatio koliko su neke stvari važne, kao što je dobra moto oprema, prstluk. Tako da, eto, to bih rekao na tu temu. Nikola, pre svega hvala ti. Ti ćeš dobiti jedan priveščić i nadam se da će da te podsjeti na ovo naše druženje. A mi ćemo se viđati ovako i van kamera, da vidimo kakvi su utisci, da se malo provozamo i da jednostavno podelimo neka iskustva. Šta kažeš? Slažem se i hvala ti. Nemo na čemu. Mnogo hvala na pažnji, želim vam sigurnu i bezbednu vožnju ukoliko si dalje vozač, a mi se vidimo uskoro.